Sa mnom je danas Ivan Minić. Dobrodošao, čovjek. Bolje te naš. Ivane, veliko mi je zadovoljstvo što si ovdje sa mnom danas i velika čast pre svega. Ti ja smo se dogovorili na našem prethodnom susretu da ne pričam koliki si ti genijalac u mom životu i tako dalje. Da, bukvalno to. Tako da ću to da preskočim, evo nisam rekao. Da si me pitao, rekao bih da si genij, ali pošto nisi, neću. Kako si dobro? Dobro jutro u stvari. Dobro jutro, pa šta znam. Recimo da početak ove godine nije baš onako idealan, ali... Bože moj, mislim, nadam se da će sve biti bolje i nadam se da će barem zdravstveni bilten doći na svoje u nekom narednom periodu, jer dosta je iscrpljujuće da jednu nedelju radiš, pa onda jednu nedelju ne radiš, pa onda sledeću nedelju pokušavaš da nadoknadiš tu jednu koju nisi radio i onda si konstantno ili bolestan ili iscrpljen, jedno od ta dva, ali nadam se da će to doći na svoje. Čini mi se da nije bilo tako, prethodnih 10 godina, normalno je negde da se jednom godišnje razboliš, kao odležiš par dana, ali kao od početka januara mislim da sam možda 3 dana bio čitav, tako da... Ali veliki broj ljudi, znaš, evo i mi smo isto, ja sam 10 dana bio u krevetu, nisam mogao što da se pomerim, čoveče. Ali je brzo prošao januar, ali ti brzo prošao ovaj januar? Pa šta znam, i jeste i nije, mislim, mi smo imali tu situaciju prvih 10 dana januara generalno ne radimo, a da nakon toga imamo neki laganiji ritam i da su nam kolege neke bile i na odmorima i tako dalje. I onda, recimo da je brzo pošao taj period kad si se odmarao, da je onda došao da je 20. januar i da je sve ušlo u nekakav turbo režim, što baš i nije najprijatnije. Posebno što u trenutku kad je sve kretalo da bude maksimalno užurbano, ja ponovo dobijem temperaturu i tako. Čoveče. Ali dobro, mislim. Da, razumem. Ali hvala ti puno što si odvojio vreme za ovaj razgovor. Ja bih samo na početku rekao da ćemo pričati danas malo o preduzetništvu, malo o tvom početku, malo o nekim projektima koje si ti radio, koji su, recimo, burek.com i tako dalje. Volio bih da samo napravimo neki kratku retrospektivu. I svakako bih na početku samo rekao svima koji slušaju ovo da obavezno poslušaju i tvoj podcast Pojačalo, koji je fenomenalan, teme, gosti, zaista mislim da neko ko recimo planira da otvori firmu treba da odgleda tih 50, koliko se sada već došao, 55 epizoda u ovom trenutku, sigurno će ih biti još više, i moći će da sa lakoćom u stvari i sa više razumevanja, sa više jasnoće uđe u ceo proces. Tako, bit će mu jasnije zašto ne treba to da radi. Znaš kako, nekako kad smo razmišljali o tome šta bi trebalo da radimo i u prethodnom periodu i dok je bila moja firma i intervjue i sve, jedna od stvari koja je nekako uvek bila bitna je to da nakon tog razgovora, predavanja, pročitanog teksta, pročitanog intervjua, je potpuno okej da neko kaže nije to za mene, ili možda nije sad za mene, ili nije generalno za mene. Jer i to je mnogo bolji ishod nego da samo nekog beskrajno motivišeš, on uđe, spali sve što ima od resursa, energije i svega, onda potpuno istrošen, potpuno iscrpljen i finansijski i emotivno i na svaki drugi način, kao treba da se vadi sad i treba da rešava neke svoje životne stvari. Tako da, ne kažem da je to primarni cilj daleko od toga, ali nije negde ni želja da pokažemo ljudima kako je to savršeno jednostavno i kako sve će biti super, samo se ti odluči, jel voliš to da radiš? Sve će onda biti super, znaš, kao univerzum će se usmeriti da tebi bude... Neće. Ali, ako uđeš u tu priču... pripremljen, a kad kažem pripremljen, to znači i potkovan znanjem i negde pripremljen da će to par meseci ili možda godinu i po biti u nekakvom minusu i da će ti biti san da budeš na nuli i kad budeš na nuli tek onda počinje igra zapravo. To je nešto na što ljudi ovde vrlo često nisu spremni. Znači, u najboljem slučaju kao, ma dobro, za 3 meseca će sve da bude super. Nekim biznisima zaista hoće, u nekim biznisima će za mesec dana da bude super. Mislim, neće biti super, ali će biti održivo. Ali u mnogima neće. U mnogima će trebati 6 meseci ili godinu dana i vrlo je bitno da znaš u kom si od njih i vrlo je bitno da
u tom nekom periodu kad treba da proceniš šta te čeka, napraviš koliko toliko dobru procenu. Niko od nas ne može da kaže tačno i zavisi od toga kad počinješ i od sezone i od svega, nekim biznisima do duše ne, ali znaš kao, ne možeš da ideš na varijantu, a to je ovde nažalost vrlo često slučaj i to su mi najteži razgovori i najteži primjeri. Kad neko dođe u situaciju, ne bih volao da ovo zvuči grubo, ali možda će nekima zazvučati, kad dođeš u situaciju da niko neće te zaposli i onda imaš nekakvu ušteđevinu ili nemam pojma, dobio si akcije ili nešto i sad kao imaš neku količinu para koja je za ok polovan auto i kao, ovo je sve što ja imam, ja sad moram da uspem kao preduzetnik. To baš nije dobra osnova. Da, da. Mislim, ja baš moram da uspem i baš moram u narednih 3 meseca da uspem, inače će sve da se sruši. Još ako je to situacija, a imao sam ih nekoliko, ove, kao tu su neka sitna deca, tu je nešto, ljudi, to nije dobra polazna osnova. Ne kažem da ne može da se uspe, ali ako ulaziš u to iz očajanja, dosta su veće šanse da se to sve neće završiti kako treba. To je nešto što se planira, to je nešto što, na što se odlučiš onog trenutka kad negde shvatiš da ne postoji ništa što je važnije što želiš da radiš. Ali ako se oslanjaš da ti to jedini izlaz, jedina opcija, to nikad nije dobro. Ja sam IT-evac, kao koje mi generalno inženjeri, koja je kao ono najvažnija stvar koju treba da imaš. Redundansa, backup, šta se dešava, sve je tu, sve je super i neko izvuče kabel i sve nestane. Pa ne možeš tako, mislim. Ne možeš da projektuješ sistem na taj način da postoji nekoliko mesta ili jedno mesto koje je ono single point of failure, ako se bilo što tu desi kako ne treba, sve je otišlo dođevo. To baš nije srećan scenarij, ali dobro, neću ja da mračim toliko. Ne, ali ova jasnoća, ono koje sam rekao da će dobiti, a to je kroz te razgovore, stvarno je velika ušteda energije, novca, vremena, ako neko shvati, e, ovo nije za mene. Znaš kao, to je zaista korisna stvar. Pogotovo što ja nekako stvarno smatram, jer meni su i roditelji preduzetnici, evo i ja sada nešto planiram da se otvori neka firma i tako dalje. I ja znam da moja majka radi 12 sati dnevno. Iako ima svoju firmu već nekoliko godina, ali to je to. Znači ti ona ode ujutru i vrati se uveče. I sada taj neki život, ona kaže ja volim to da radim, mene to ispunjaje, volim kad sam na poslu. Ali imaš ljude koji nisu spremni za to. Znaš, imaš ljude koji, znaš kao 9 do 5 čoveče, pusti me, posle 5 ne razmišljam o poslu. Ima i poslova koji ne zahtevaju tako nešto, ali zahtevaju nešto drugo. Tako je. Znaš, ima poslova koje ja, recimo, nikad ne bih mogao i ne bih želao da radim, koje podrazumevaju da ustaješ u 3 ujutru ili 4 ujutru svaki dan. Ne kažem da ja to ne mogu, ali ne želim. Ne želiš. Ako mogu da biram, neću izabrati to, jer prosto ono, ne uklapa se sa nekim mojim, ne znam, bioritmom ili bilo čim, prosto kao ne želim to da radim. Ne mislim ja ni da je dobro, iako sam ja osoba koja radi 15 sati dnevno, ne mislim ja da je to nužno dobro. Ja samo smatram da postoje neke prilike i postoje neke situacije u kojima je greota da ne daš 130% sebe, zato što takvu priliku nećeš imati, barem nećeš imati tako lako i tako brzo. I onda, ako ne iskoristiš maksimum, ili ako ne daš svoj maksimum u cele priči, kajaćeš se možda ceo život. U mom slučaju samo problem što dosta često imam te situacije i onda tako to postane nekakav kontinuirani proces, ali sa druge strane ono kao imam 35 godina, imam 20 godina vrlo relevantnog i ozbiljnog iskustva i mislim to je jedina stvar koju niko ne može da mi oduzme. A kako da ti kažem, jesam ja možda malo umoran za prosječnog 35-godišnjaka, posebno što kod nas obično tako u 31. drugu ljudi završe faks. Da, bre, bukvalno. Pa mislim, šalim se, naravno nije tako, ali ima dosta primera ljudi koji 35 godina žive sa roditeljima bez ikakve ideje o tome šta će da urade po tom pitanju. Ne kažem da je lako, ali, znaš kao, u 35 godina u najoptimalnijem scenariju ti već 10 godina radiš. Znači, završio si faks do 25. jer kao, trebalo bi da ga završiš do 25. To je sasvim dovoljno vremena. I kao, 10 godina radiš visoko obrazovan. Ili ako nisi završio faks ili nisi ni upisao faks, onda radiš već 15 godina. Pa, trebao bi da imaš neki cilj. Mislim,
mi koji smo na ovaj ili onaj način u IT-u, a ja sam i direktno i indirektno kroz ono što se, čime se bavim, mi ne živimo živote u finansijskim okvirima u kojima žive prosečni ljudi ovde. I dalje mi je strašno kada vidim svoje prijatelje, kolege, veoma drage, kvalitetne ljude koji godinama imaju jako ozbiljna primanja i ono, pune 32, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i nisu rešili ni jedan svoj ono, krupan životni zadatak. Mislim, ono, uzeli su auto na leasing, mislim, to nije rešen problem, to je prolongiran problem. Ove ostale stvari kao, pa dobro, nema veze, kao rentamo gajbu, to nam više odgovara. Okej, ali u nekom trenutku, znaš, stavi to u nekakav Excel pa ćeš da shvatiš da si nekom gazdi ostavio 20.000 eura pa ti neće baš biti sve jedno. Tako je. Ali dobro, mislim, svako ima pravo da sa svojim životom, svojim novcem, poslom, porodicom upravlja na način na koji misli da treba. Samo nekako imam taj osjećaj da kod nas ljudi nisu baš spremni za upravljanje finansijama, nisu spremni za većinu tih nekih bazičnih stvari koje ti trebaju da bi vodio nekakav kvalitetan život. Mm-hmm. A kaži mi sad kad pričaš, sad se pomenuo finansije, to mi je jako zanimljivo, s obzirom da sam ja pre mesec i pol dana prvi put čuo da neko radi finansije, sad ne mogu tačno da se setim imena te žene, ali da uči ljude kako da barataju novcem, kako da upravljaju svojim novcem, što nije neka ideja koja postoji onako globalno na našim prostorima, ako me razumeš, kao finansijska inteligencija, nije nešto da se mnogo priča o tome, a mislim da je i te kako važno. Sad ove stvari koje si naveo, mislim, zaista, ja, aj kažeš, imam 25 godina, završio sam fakultet, master, oženio sam se, u nekim tim galupima sam kao, okej, okay, znaš, uradiš neke stvari koje sam hteo, ali s druge strane, mene jako zanima šta će biti za 10 godina od sada, šta će biti sa 35, i volio bih da imam neku svoju firmu, volio bih, imam taj neki san, znaš, i u ovome sam, ti znaš koliko, znaš kad je bila ona akademija kad smo pričali pre... Sveći, 45 godina. 5 godina, čoveč. I to je propalo maksimalno, znaš? Ali smo se upoznali. Kao, sve stari okay. Propadaju. Tako je, sve je okej. Okay. Ali meni je to bilo fascinantno iskustvo, zato što sam ja tad shvatio, ja nisam spreman da ovo sve, znaš, kao neku sam ženu imao u Novom Sadu koja je radila, ja sam se trudio da ovo, sam novac sam uložio, malo pre kad si pričao, znaš, kao, sve sam uradio i propao. Ali je bilo fenomenalno iskustvo, u smislu, shvatio sam neke stvari. Naučio si beskonačno u tom procesu. Baš to. Ali kaži mi, recimo, sada, kada neko razmišlja da otvori svoju firmu, da postane preduzetnik, šta misliš da su neki, ajde da kažemo, ključnih 25 koraka, šta misliš, koji su neki ono osnovni koraci koje bi, ajde, okej, okay, znači imaš ideju, imaš firmu, imaš naziv, nebitno je, pre nego što uđeš tamo u proces, o čemu se treba da se razmišlja? Ajde, neku osnovu, sad nema, mislim... Pa teško je to napraviti u tom nekom formatu o čemu sve treba da se razmišlja, ali mogu ti kažem na čemu ljudi najčešće failuju. Ajde, može to je fenomenalno. Jer, proveo sam prethodnih, pa više od 10 godina, tako što u suštini najmanje jednom nedeljno odvojim sat vremena da ljude koji me kontaktiraju saslušam, popričam o... Prvo je bilo, ne znam, preko bloga, pa preko drugih nekih kanala. I ono, najrazličitije moguće biznis ideje u najrazličitijim mogućim fazama, bilo je od ono fast foodova do IT startupa. Sedimo pričamo duže, sa nekima sedimo pričamo kraće. Neki od tih priča su izuzetno uspešne i meni veoma drage. Neki od njih nikad nisu poletele, neki od njih nisu ni počele, jer je osoba shvatila da možda to ne treba da radi. I nekako mi se čini, iako tu postoji neka preselekcija, ne sedam ja baš sa svakim ko se javi, jer je fizički nemoguće, malo mi tu prvo popričamo kroz mail, odnosno razmenimo par mailova, ne mogu da se otmem utisku da dominantno ljudi apsolutno nikakvu predstavu nemaju o tome u šta ulaze. Kad kažem u šta ulaze, ne znaju u potpunosti ni svoj proizvod, ali ajde,
Ok, ali nemaju nikakvu predstavu o tome na kakvo tržište izlaze, nemaju nikakvu predstavu o tome ko su njihovi kupci. Najdalje što idu, mislim, ono kao, to je možda pogrešan primjer za ovakav uvod, ali to je ona priča, napravim sajt, ima 100.000 poseta od svakog dinar da mi ostane, imam 100.000 dinara. Ko, brate, ne funkcioniše tako? Pa što? Pa ne funkcioniše tako. Isto to i kad ideš, kad voziš auto, iako on ne troši ništa, ti nemaš troškove, ali ne postoji auto koji ne troši ništa. Pa dobro, ali možda može da se izmisli. Pa kapiram da bi ljudi našli do sad. E, tako isto i ovde. Znaš, situacija gde kao, imali smo recimo jedno vreme te neke radionice relativno često, gde ljudi pitaju prevashodno pitanja iz oblasti e-commerce. I onda devojka, ne znam, koja pravi neki nakit, i taj nakit stvarno simpatično izgleda i ona ga prodaje kroz Instagram i prodaje ga generalno lokalno, ide na bazare ove ovde i okej, ono, ima ona neki prihod od toga. I sad, njeno pitanje je, ajde ono kao, to je neki umetnički zanat, pa ne očekuješ baš da bude u Excelu sve, ali njeno pitanje je kako bih ja mogla da besplatno šaljem ljudima ovo u Ameriku i ako bih mogla da šaljem moju ogrlicu ili narukvicu koja je, ne znam, 5 eura, besplatno u Ameriku, ja tamo imam ogromno tržište. Dobro, ali kako misliš da šalješ besplatno u Ameriku? Pa evo, Kinezi mogu. Ne mogu ni Kinezi, oni samo uračunaju to u cenu i idu na varijantu ono, količine, pa im je pošta besmisleno jeftina, ali kao, ne funkcioniš to tako. Pa dobro, kao, u celom svetu to može. Ne može. Samo Kina funkcioniše tako. Probaj iz Nemačke da pošalješ. Pa dobro, ali... Pa nije dobro. Mislim, to je preduslov. Pa šta ja onda da radim? Pa ne, razmišljaj o proizvodu kod koga to nije problem. Znaš, ako praviš proizvod koji je ekstremno jeftin i na koji ti cena slanja bude 3 puta veća od cene proizvoda, to je problem. Ali ako praviš proizvod koji je negde okej sa cenom, da ti možeš da uključiš i cenu slanja, da to ne bude strašno, onda to, mislim, ne mora da bude prepreka. To se zove product market fit, ali o tome ljudi ovde u principu ništa ne znaju, niti ih to zanima. Gomila je takvih primjera gde, znaš, prosto ljudi, kada praviš biznis plan prvi put, ima mnogo različitih načina kako to može da izgleda i šta sve može da sadrži, i za različite potrebe se prave različiti biznis planovi. Ali najjednostavniji moguće je da staviš u Excel sve svoje troškove i da napraviš nekakvu projekciju u kom trenutku si ti na nuli. Imaš fiksne, imaš varijabilne troškove i onda prosto vidiš, znaš, ako praviš nečega 500 mesečno i ne možeš da praviš više od toga, a da bi bio na nuli ti treba 1000, nemoj da ulaziš u to. Ili digni cenu, ili napravi neko drugo rešenje, ili prosto nemoj da ulaziš u to. Druga stvar koju ljudi vrlo često rade, koja meni isto nije jasna, to je što ne pokušaju da, ono, na pravi način validiraju svoju ideju. Nego krenu sa pričom, šta ćeš da praviš, pravit ću, ne znam, ono, kolačiće slatke. Aha, šta ti treba za to? Pa treba bi fabrika, treba mi ovo, treba... Ne, brate, ne treba ti fabrika, ono, treba ti na gajbi da napraviš kolače i da vidiš kako to funkcioniše. I ako su anđeli mogli, kapiram da mogu i svi ostali na sličan način da naprave, ono, validaciju da li to funkcioniše. Onda, recimo, ljudi vrlo često pitaju samo svoje neposredno okruženje šta misli o tome. Neposredno okruženje nikad neće da ti kaže pravu stvar. Čak i ako želi, pokušava da ti kaže pravu stvar, ne može da bude objektivno, odnosno prosto razmišljaće na način da negde deep down inside neće hteti da te uvredi, povredi, neće ti dati pravu informaciju, a tebi je potrebna jedna vrlo jednostavna informacija. Ne da li se to nekome sviđa, nego da li neko to hoće da kupi. Jer da li se nekome sviđa, meni se sviđa svašta, ja volim razne stvari, ali za dobar deo njih možda nisam spreman da izdvojim novac. A ja sam pritom neko ko ima novac. I ako ti je to publika, to je okej. Okay. Ali ako se obraćaš negde publici koja je manje platežne moći, dosta je to teže. Znaš, te neke stvari koje možda nisu potrepština i koje možda ne spadaju u bolji proizvod za možda malo više novca, ali proizvod koji će duže trajati, a neophodan je, sve što je luksuz je prilično problematično.
probaš da napraviš eksperiment sa tim ljudima. Mislim, mi smo imali baš u Pojačalu, smo imali nekoliko gostiju koji su pričali kako to funkcioniše. Jedna epizoda koja možda nije među gledanijima, ali je meni vrlo draga. Vlada Šijaković iz Mile Cvik, odnosno Vozi app, koji kaže, ja sam išao po pumpama, startovao sam ljude koje ne poznajem i pitao ih u vezi aplikacije, dobio sam najvredniji feedback od njih. I kao, neko će sad kaže, a što je startovao ljude? Pa vozači! Mislim, vozači koje ne poznaješ, vidiš i koji auto voze. Ok, ako voze ono, keca starog 25 godina, možda nisu publika, ali ako voze nešto što ti otprilike deluje, ono, ne znam, auto od 3, 4, 5, 6 hiljada eura, koji ti, ono, da kažem, nekakav prosek srednje neke klase kod nas, startuj, pita ljude šta misle, da će ti nekakvu povratnu informaciju. Vidjet ćeš, možda ne idealan uzorak, ali dovoljno dobar uzorak da možeš sam da uradiš nekakvo istraživanje. Nemoj da se zaustaviš na tome, meni je mama rekla da sam najlepši i najpametniji, ok, svaka mama će ti to reći, dobro, možda ne baš svaka, ali svaka dobra mama će ti to reći. I kao meni su prijatelji rekli da je moj proizvod super. E, super. I? Gde, mislim, kao, prijatelji će kupiti određenu količinu tvog keksa. I šta kad više, ono, svi prijatelji dobiju dijabetes. Kao, ne funkcioniše tako. Moraš na neki način da se izmestiš iz svog, ono, iz prvo iz svoje zone komfora, na neki način, a onda iz svog tog neposrednog okruženja, jer koliko god to bili sjajni ljudi i tvoja podrška i kad kreneš oni će ti biti prvi kupci i sve to super, moraš da imaš i neke druge kupce i neke treće kupce. I kad se isprazni taj krug ljudi koji je neposredno tu pored, to treba da nastavi da živi. A to nije baš tako jednostavno. Slušam te, nastavi se, šalice. Kaži mi, ti u preduzetničkim vodama, a pre toga bih samo hteo da napravimo kratak osvrt na burek.com, kao nešto, recimo koliko to ima sada članova? Pa ne znam, sad ima preko 3 miliona sigurno. Preko 3 miliona, a koliko Srbije ima beše građana? 7 miliona. Tako, pa znači, dobro, ali nije samo Srbija, mislim. Dobro. Nama je Srbija bila u vreme, kažem, neke najveće posete Srbije je bila oko 60%, još 25-30% je bila XU i ovo ostalo je bila dijaspora. A burek je, mislim, onako jedna lepa priča. Što naziv burek? To sam od uvek tebe te pitam. Jel voliš burek? Volim burek. Ok, cool. Bila je to neka vrlo neobična situacija u kojoj sam ja dobio mogućnost da registrujem jedan koji je u domen. I u tom trenutku nekih mojih interesovanja najrealnije je bilo da to bude nekakav magazin na mobilnim telefonima, jer sam ja tad bio klinac od 15-16 godina, ali sam već ozbiljno pisao na tu temu, objavljivali me neki strani magazin i tako dalje, i ložio sam se dosta na to, i pošto u tom trenutku Nokia bila broj 1, by far, ja sam teo da uzem Nokia koju, i bila je slobodna, do možda 10 dana pred. I u tih 10 dana je uvoznik Nokia uzeo, mislim da nije koristio to i dalje, ali su registrovali domen i ja sam razmišljao šta da radim, šta bi mogo drugo da radim. I neko vreme se negde u moje glavi kristalisala ideja da bi možda bilo dobro da probamo da napravimo nekakvu internet zajednicu koja bi bila okrenuta ka generalnoj populaciji. Zašto generalnoj populaciji? Pa iz dva razloga. Prvo, te neke tehnološke zajednice su već postojale. Postojao je Benchmark, postojao je Elite Security, postojao je Tech Forum, gde sam bio jedan od urednika. Bilo je mesta na kojima su entuzijasti za tehnologiju, bilo da su u pitanju telefoni, računari i tako dalje, imali su gde da se druže. Bilo je mesta za druženje generalne populacije, ali primarno okrenutih ka dijaspori. Bio je Serbian kafe, ali kao šta ti tamo tačno tražiš kao neko iz Beograda. I imao si situaciju da je to period u kome, ok, sajtovi vesti su među najposećenijima, ali tamo nema nikakvog dinamičkog sadržaja. To ujutru kad izađu novine, izađe set vesti uz novine i to je to. Nema komentara, nema ničega. I onda sam ja rekao, ok, što ne bismo napravili nešto tako, i pošto Koju još uvek bio sa tim ono negde XU
sentimentom, kao hajde da probamo da napravimo nešto što će biti interesantno ljudima iz cele bivše Jugi. Iako naravno, mislim, tada, sada više mislim da ne toliko, ali tada je bilo malo iluzorno očekivati da će stvarno dolaziti masovno ljudi iz Hrvatske, Bosne, Slovenije i tako dalje. Mi jesmo imali neki značajan procenat, ali sa svim tim dobrom reputacijom i svim njih, svih je ukupno bilo duplo manje nego nas, tako da nije baš to bilo toliko internacionalno. Ja sam razmišljao šta je to nešto što spaja ceo taj potez. Znaš, vrlo je teško naći nešto što spaja sve, mnogo je lakše naći nešto po čemu se delimo. I razmišljao sam ja i da to bude nekakav ono, nešto što bi moglo da simbolizuje upravo to koliko se mi delimo na sve moguće strane. Ali sam se odlučio da to bude burek, zato što sam u jednom trenutku samo skapirao 6 ujutru ispred moje omiljene burekđinice tada, da je to jedina stvar koja spaja sve naše regionalne nacije, veroispovesti, pa i da kažemo staleže finansijski gledano, polove, znaš, posle sam shvatio da kao cool fancy ribe neće nikad reći da vole burek, ali who cares. I one će nakon izlaska u 6 ujutru da jedu burek, tako da to nije bitno. Ali to kao, znaš, možda navijaš za Partizan, Zvezdu, Rijeku ili Zrinski i dađeš jesti burek, jer kao, to je to, kao, to je jedini zajednički sadržalac, mislim, nije možda jedini. I onda je to bilo onako prilično meni dobro, zvučno, interesantno, delovalo mi je kao okej ime za nešto oko čega se ljudi skupe pa kao nešto pričaju. I onda smo tako probali, pa evo, sad još malo će da bude 18 godina. Sad sam teo kažem, je li punoletan burek? Pa od 6. aprila će biti. Strava, čoveče. Zamisli 18 godina. Pa, zvuči zastrašujuće. Da, zvuči mnogo. Zvuči zastrašujuće, ali, znaš, vrlo često, sad kad sretnem neke drage prijatelje i kolege, znaš, kao sednemo, nemam pojma, popijemo pivo, limunadu, vodu, nešto, i kao, prate, mi se znamo 20 godina. Kao, to je cijel jedan život. Ja. Mislim, kao, 20 godina, to je dve revolucije, ono, kao ovde, ili ne znam, nekoliko ratova, ili nemam pojma, ono. I onda skapiraš šta smo sve to kao prošli zajedno i potpuno je neverovatno. Ne znam, ja kao pre 20 godina mislim da sam bio vrlo sam bio sličan, iako mnogo mlađi i u mnogim nekim stvarima nedovoljno svestan toga šta će se dešavati i kako zapravo stvari funkcionišu. Možda sam bio malo naivniji. Ali, znaš, po mnogim nekim stvarima, kao prošlo je 20 godina, ja se suštinski nisam promenio. Ja i sad gledam svaki vikend da odvojim neko vreme, da slušam neke zanimljive stvari, da gledam neke dokumentarce. Tad sam bio isti, samo što do toga bilo malo teže doći, ali već to neko vreme je kao, znaš, dolazi kablovska, imaš milion kanala i kao, zašto naše dete gleda, ne znam, Discovery, koji je tad bio Discovery, a ne ovo sad. Onako, zašto naš dete gleda Discovery po ceo dan? Pa voli, mislim, nemam pojma, nauči neku glupost u toj celoj priči. Ostao sam negde kao gladan svakog mogućeg znanja i stalno sebe hvatam da ono, kao učim neke stvari koje su potpuno sulude, ali u tom nekom mom koordinatnom sistemu to u nekom trenutku legne na neko svoje mesto. Znači, mislim, ima gomila tih stvari koje su i dalje onako free floating okolo, koje su potpuno beskorisne neke informacije, ali ne bih verovao kako nekad neke stvari baš legnu na neko mesto gde uopšte ne bih očekivao da se nađu. Ja negde verujem da je kreativnost upravo to da poznate stvari spojiš ili iskoristiš na drugačiji način nego što bi bilo ko drugi. Da bi to mogao, moraš da naučiš gomilu gluposti, gomilu stvari koje će većini drugih ljudi izgledati nepotrebno ili beskorisno. Znači, meni vrlo često kao
šta si radio ovaj vikend, pa gledao sam dokumentarce o teoriji struna. Zašto? Volim. Volim i kao, to je u principu odgovor na, na svako pitanje tog tipa. Kapiram da će me proći u nekom trenutku, ali... Misliš? Pa mislim da, ono, u nekom trenutku... Ja i sad osjećam da... sporije kapiram. Ne, pa da sporije kapiram. Ovaj, mislim da to malo ima veze i sa potrošnjom, znaš, da, da sam možda previše umoran, istrošen, previše pod stresom. Kažem, to je nešto na čemu apsolutno treba da, da, da dosta radim u narednom periodu, ali primećujem i ja da, znaš, postoje stvari koje bih nekad ukapirao za sekunda, sad mi treba malo više vremena, ali i dalje pokušavam, za razliku od većine ostalih, što me drži i dalje u prednosti u odnosu na većinu ostalih. Da, to jeste. Kako odmaraš? Ili imaš neki filter? Kako, šta te relaksira prosto? Pa zavisi, mislim, jedna od stvari koja je onako obavezan ritual koju, koju nisam imao, pa sigurno 10 godina, a onda su me kolege iz firme naterali i beskreno sam im zahvalan na tome, još da svake subote igramo sat i po košarku. To mi dosta znači, jer bez obzira na to što, ajde, trenutno ne vežbam i ne bavim se uopšte tim delom, ono, kažem, svog života, ali i u periodu dok sam, kao, to krenem da se dovedem u red, pa krenem u teretanu, pa ja kad krenem u teretanu, ja stvarno idem u teretanu, ne krenem da bih rekao da idem, nego stvarno odim i vežbam, ni blizu to ne daje taj osjećaj rasterećenja psihičkog i tu vrstu oslobađanja od stresa kao neki ciljan sport kao što je košarka. Mislim, ja sam igrao košarku relativno ozbiljno tim nekim mlađim danima, igrao odbojku dosta ozbiljno. Za odbojku nemam ekipu i ne verujem da bih mogao da, da napravim nešto ozbiljnije po tom pitanju, ali za košarku stvarno imam super ekipu i jako puno mi to znači. Sad, to je ono, jedan dan u nedelji, što kaže naš kolega iz, iz kancelarije, brate, kad dođe ponedeljak, ja samo razmišljam koliko još ima do subote do basketa. E, mislim, ima i toga. Druge stvari, znaš kako, recimo jedna stvar koju ne radim, koju bih voleo da radim, ali nemam vremena i ne verujem da ću uskoro imati vremena, ne gledam serije. Ne gledam serije zato što jednostavno, iako tu ima fantastičnog sadržaja, ima fantastičnog storytellinga, meni je storytelling prilično bitan, zahteva previše vremena. I ono, postojao je period kada sam ja gledao serije pre nego što su izmislili binge-ovanje. Mi smo znali da se skupimo prijatelji, da se skupimo ovaj tu zapravo nedaleko u jednom stanu, napravimo beskonačnu količinu kokica i tako tih stvari, kao sednemo i gledamo 4 sezone Dr. House-a za redom. Kao, znaš. Ali to je moglo u periodu kad je bilo mnogo manje posla i obaveza. Ono što sada gledam je, ok, ne gledam serije, ali se trudim da gledam filmove redovno. Sve što vredi, s tim što povremeno tu uleti i nešto što ne vredi. Ovaj, bilo u bioskopu, jer kao stvarno volim taj da, experience. Da, ja isto. A bilo kući. Ovaj, od kako imam devojku, potrudio sam se da izdvojim neko vreme za to. Ne, znaš, recimo, volao bih da više idem u pozorište. Nedavno smo išli na predstavu Voz, za koju pokušavam da nađem karte 2 godine i ne uspevam, i slučajno sam uspeo da nađem karte sad, tako što sam pisao 10 dana pre nego što izlazi repertoar, pisao sam pozorištu i rekao, molim vas, ostavite mi 2 pozorište? Karte. Zvezdara teatra. A, Zvezdara. I ovaj, oni će mi rekli, ali mi ne možemo da ostavimo 2 karte, kao pa, ali šta ja da radim? Mi ćemo da vam kažemo kad mi objavljujemo program. I javit ćemo vam ranije i onda se vi isplanirajte i kao to. I oni mi jave i ja tipa nisam mogu u tom trenutku, ali 20 minuta kasnije dolazim i ono kao, ima 16 mesta. I kao, dobro, 2 karte, pa kao, ali imaš samo prvi red i negde, ne znam, u ćošku nešto. Dobro, prvi red. I kao, prvi red, ne znam, sedišta 3 i 4, i sedamo mi i predstava počinje tako što Sergej sedi ispred mene, pritom mi se znamo nešto, iz potpuno neke sulude priče, sedi ispred mene i svira gitaru. I ja kao, dobro, okej. Okay. Bilo je fantastično. E, recimo,
to je nešto na što bih volao da trošim više vremena, ali iskreno ovaj, imam prijatelje koji idu relativno često i mogu da kažem da nisam dobio mnogo preporuka za kvalitetne stvari koje treba gledati. Ne kažem da ih nema, nego prosto da u većini slučajeva njihov feedback na to bude pa okej je. Za pa okej je neću da se cimam, jer mislim ima mnogo kvalitetnih stvari koje može da se vidi. Tako da, ono, ako neko ima neku dobru preporuku za predstavu, pišite u komentarima. Ovaj, pišite da. U komentarima, vrlo rado ću da ispratim. Takođe, koncerti, takođe... Ono, si bio nešto... sad možda na Trkulji? Nisam. Jako je bilo emotivno i... Ja sam prvi put išao. Ne, isto. Ja prvi put u životu. Brat me pozvao i stvarno je... Meni je bilo... Ne, ja hoću da ga dovedem u emisiju ovde. Zato što mi je taj spoj... Znaš kad sviraš onu frulu i samo odjednom kreće bubanje, električna gitara... izbacite, znači, ježim se, samo se ježim. Ne, ja nisam razumeo ni neke pesme koje peva, trudio sam se da čujem tekst, ali vidim ljudi pored nas, skaču, pevaju, svi, znaš ti, koja je to energija? Zaista nešto... Vidi, ako ćemo o energiji, ja sam imao prilike, do duše sad i već to mi ima 7-8 godina, ali 2 godine za redom sam išao na koncert Miroslava Ilića i mogu da kažem da... Očekio sam da kažeš Iron Maiden, ali kao Miroslav Ilić. Ne, pazi, znaš kako, jedna od stvari koja je ono, kao na bucket listi je da se ode na Iron Maiden, ovaj, ali imao sam želju da odem da čujem Miroslava Ilića. Ja imam isto, da. Ono, i pritom znam, neki drugari su išli na koncert i kažu da je experience fantastičan. I apsolutno jeste, znači on je čovek ono, vanvremenski car i to je to. I išli smo jedne godine bio u Areni, to smo išli, bilo je super, druge godine je bilo u Sava centru i to je bilo 5 puta bolje jer je kao mnogo intimnije, mnogo drugačije. Mislim, ono, ja generalno nisam neki fan narodnjaka, ali većinu njegovih pesama znam, kao što većinu Tominih pesama znam, kao što većinu tako nekih izvođača znam, tako da to mi je bilo super. Išao sam ovaj, od tih nekih egzotičnih, ovaj, išao sam na Harisa Džinovića, to je isto bilo interesantno 2 puta. A u poslednje vreme nisam nešto mnogo išao, ali recimo išli smo ovaj, na koncert Đorđe Balaševića sad u Kragujevac. U Kragujevac mi smo bili. Nismo uspeli da nađemo karte za Novi Sad. Na kraju se ispostavilo da sam ja zaboravio da imam drugaricu koja možda da reši te karte, ali bože moj. Išli smo u Kragujevac i to bi bilo super da ono kao ja nisam imao temperaturu i sve, ali kao računaš, mislim, bez da zvučim okrutno, ali kao nisam ga čuo nikad uživo. Volim ga, jako. Ugradili smo 4 stenta pre 2 meseca i nema baš nešto običaj često da zakazuje koncerte, pa ne bih volao da propustim to. Znači, tako sam neke stvari u životu propustio koje nije trebalo i onda sam rekao sebi, ok, dobro, temperatura će da se reši nekim coldrexom ili cafetin coldom, a za ovo ostalo prosto ne želiš to da propustiš. I bilo je fantastično i mislim da ok, on je ono, master storyteller, ali najveća vrednost je što on ima toliko fantastičnih ljudi oko sebe, van serijskih muzičara, koji nisu došli da odrade koncert. Nego oni ljudi žive to. Znači, oni ljudi... Dišu tu muziku. Apsolutno svi, kao na najboljoj mogućoj jazz svirci, jedno takvo iskustvo koje nisam ponavljao, a voleo bih da ga ponovim, ali nije, činilo mi se da nije bila zgodna prilika u poslednje vreme, kada je pre renoviranja Doma sindikata, jedan od poslednjih koncerata koji se tu desio pre renoviranja je bio Nikola Pejaković i takođe sa All Star ekipom na sceni, on onakav kakav je, njegovi albumi prethodnih 15 godina koje je snimao, i selekcija toga, znači to je apsolutno neverovatno jedno iskustvo. Fantazija. Hvala ti što si podelio ove sad s nama stvari. Slažem se za Đoleta, mi smo išli na koncert, isto tako bilo, imali smo 4 karte, a nas dvoje, Eme i ja,
i imamo pola sata da stignemo iz Obrenovca na koncert. Međutim, on uvek krene pola sata kasnije, tako da smo sve ono se uklopili i stvarno je baš onako, mislim, ta njegova priča dok te vodi kroz koncert, stvarno ta muzika, mislim, njegove pesme znam sve na pamet, tako da je, mislim, evo sad sam se naježio, a nije zato što je ovde malo hladnije, ali ovaj, radio si u Beogradnici, rekao si, tako da si očekivao ovako nešto. Zaista je fantazija. Fantazija. Kaži mi, da se vratimo sad malo na tvoju karijeru. Dobro. Ja moram prvo nešto da kažem. Pročitao sam sada tvoj tekst o Jaffa keksu. Ne, Munchmallow keksu. U stvari, Munchmallow je keksu, tako? Ili slatkiš? Slatkiš. Mislim, kolač. I baš mi je bilo onako, dok sam čitao, razmišljao sam, čoveče, sad nemoj da se ljutiš što ću ovo da kažem, ali prosto si jedna velika beba. Znaš, kad si ispričao to, stvarno sam kao iz nekog ugla, nekog malog dečka si to uradio na jedan fantastičan način. I tad sam shvatio, čoveče, koju ti snagu imaš da kroz pisanu reč, nisi pričao s mojom logikom kada si pisao taj tekst, nego sa detetom u meni. I fascinantno mi je to bilo, onda sam razmišljao, ok, moram da pomenem to, moram ti se zahvalim za to. I kaži mi sve, gde si sve pisao tekstove? Moja firma je bila aktivna, šta je još bilo tih projekata? Zato što stvarno vladaš tim ozbiljno. U nekom trenutku sam ja uzeo da napravim kao selekciju nekih, teo sam da dignem neki kao svoj lični sajt iz razloga što sam skapirao da pišem ja koje kuda, ali u suštini nemam neko centralno mesto na kome bih sad izbacivao neku kolumnu ili nešto. Imam svoj stari blog koji nije aktivan više, ovaj, i nekako mi nije to mesto za to, jer tamo sam pisao nekakve drugačije tekstove koji su sjajni i treba ih pročitati, i neki od njih sam revampovao na LinkedInu prethodnih godina, ali je to potpuno neki drugi senzibilitet. Pišem na raznim mestima, pišem za Netokraciju s vremena na vreme, pišem za Before After, pisao sam za Sport Klub, pisao sam za Sportske net, pisao sam za moja firma For The Win, pisao sam za gomilu neki, pisao sam za Biz Life, pisao sam za svašta. Ovaj, ali fora što poslednje vreme sam napisao dva slična teksta sa malo drugačijim jezikom, ali slična teksta, to neko vraćanje u detinjstvo i taj deo priče. Prvi tekst je bio za blog konferencije Konverzija, gde sam kroz taj tekst najavio da svoje predavanje tamo, i u suštini poenta tog teksta i poenta predavanja je da storytelling je jako važan u svakom domenu marketinga i svakom domenu života generalno, ali ono što je moj zadatak negde je da pokušam da objasnim ljudima da storytelling nije rezervisan za ekstremno talentovane ljude, već je storytelling nešto čime može da se bavi svako ko želi i uloži dovoljno truda. Onda sam napisao svoje iskustvo koje se u suštini svodi na to da je meni majka pisala pismeni srpsko. Mislim, jer kao ti ne umeš da pišeš. Zašto ne umem da pišem? Zato što ne čitaš lektiru. Ja čitam lektiru, ali mislim da je glupa. Znaš, čitam neke druge stvari i ne mislim da su glupe. Aha, pa dobro, ali znaš, moraš da... Ne moram. Ne moram da pišem onako kako je neko rekao da mora da se piše. Da, imao sam svađu sa ono, pola profesora srpskog. Druga polovina je mislila da sam najtalentovaniji pisac kog su imali. Osvojio sam gomilu nekih nagrada za pisanje kasnije. A u suštini je samo stvar bila u tome da sam u jednom trenutku kao ono oslobodio se tih nekih stega i probao da pišem na svoj način. Danas to pišem na svoj način je pet različitih načina. I ne znam, taj tekst za Munchmallow je čudan. Meni se jako dopalo kako je on ispao na kraju. Njima se jako dopalo kako je ispao. Ali ja u principu ne radim te varijante kao, znaš, nisam ja neki influencer, pa kao, znaš, ja slikam se sa Munchmallow, ja sam oko posta čaj za diabetes, ne treba se slikam sa Munchmallow, ali nije poenta u tome. Poenta je u tome da dosta često sam ja prihvatao da radim te stvari kada me pitaju, ali su obično bile tehnološke stvari. Kada treba se uradi recenzija nekog proizvoda,
gde ja kažem, ok, ja ću da uradim recenziju i vi ćete me platiti. Da li ćemo da je objavimo, to ćemo da vidimo, da li ste vi zadovoljni, ali vi ćete je platiti svakako ako sam se ja bavio time. Ovo, ja neću da pišem hvalospeve jer, mislim, tih par stotina eura koje ćete mi vi platiti me ne znači ništa. Ovo, probat ću da budem objektivan i ako objektivno stvari idu vama u prilog, stajeće tako i u tekstu i to je to. I imao sam neke dosta lepe saradnje po tom pitanju i ne mogu da kažem da je tu bilo neki problem. Međutim, prvi put se desilo da me neko kontaktira sa idejom da uradim plaćenu, odnosno kao da me plati da uradim recenziju nekakve marketinške kampanje. Ja sam ih mnogo napisao neplaćeno jer kao nešto mi najčešće iznervira, pa napišem. Međutim, ovde je bilo kao, samo mi je najavljeno, krenuće, biće kratki video, krenuće kampanja oko toga. Moj dragi kolega i prijatelj Miloš Kokić iz Žiške me je pitao, jel bi ti to uradio? Bih, on my own terms, ali bih. Dobro, neću ništa da ti pričam, ali mislim da će ti se svidjeti. Okej. Okay. I onda sam video kako to zapravo izgleda, poslao sam uslove, mi smo pristali na uslove, video sam kako to izgleda i to je isto bio period temperature i tako tih nekih halucinacija i tih lepih stvari. I onda sam smislio kako bih ja to otprilike uradio, kako bih ja to sad analizirao, secirao i sve. I odrema popodne, jedno pola sata dok se ta temperatura ne reši, probudio se obliven znojem, seo da pišem, sat vremena kasnije završio tekst onakav kakav je, poslao ga Skokiću da ga pročita i otišao se istuširam. I kad sam se vratio, kao poruka je bila, jebate, šta je ovo? Pa rekao, tekst, mislim, nije baš, možda je malo promašena tema, ali možda i nije. Ne, brate, ovo je to. Je to. Ovo je fantastično, kao poslaćemo njima, imaš naslov, ono koji imam, evo ovako, kao poslaćemo njima, šta si mislio za ilustracije, pa mislio sam neke moje stare fotke i to. Ajde, pošalje mi, onako, sutra ujutru, to je bilo nešto uveče, sutra ujutru stiže iz Jafe, otprilike, ono, malo si rasplako ove žene po kancelariji, mi muškarci kao nismo plakali, ali kao svaka ti čast. To je samo izašlo iz mene, obično ne pišem tako, to je trenutak inspiracije. Ono kako ja obično pišem je prilično onako inženjerski. Ja podelim stvari na celine, pa onda na podceline, pa svaku opišem, pa kad završim strukturalno da to sve ima što treba i popunim to sadržajem, ja onda kao to prepeglam jednom i da stilski to bude ujednačeno i to je obično način na koji ja pišem tekstove, ali nekad je priča previše dobra i nekad to ne može da se piše tako. Znaš, ja generalno, to je recimo bila primedba jedne od mojih profesorki srpskog, da ja, jako su mi kratki sastavi. Nisu oni kratki, ja sam samo rekao sve što treba i nisam ga opterećivao nepotrebnim stvarima. I najčešće pišem tako. Najčešće pišem, kad su mi rekli svoje vreme na faksu, kad sam polagao engleski, da moram da napišem esej od 3000 reči, ja sam bio fenomenalan, ja sam napisao 40 tekstova ove godine, nemaju ukupno 3000 reči. Mislim, preterujem, ali nije mnogo daleko od toga. Long form je nešto što ili mi dođe, pa ga napišem, ili ima previše materijala, pa ima zašto da se piše, ali najčešće volim upravo te kratke forme koje ne opterećuje. Ne radim to zato što su mi rekli, a ja sam to usvojio kao da ljudi ne vole duge sadržaje, jer jesu mi to rekli, ali to nije tačno. Nego prosto volim to, to je Laza Džamić je u jednom svom predavanju na FMK koje je dostupno na YouTube-u, zove se Geometrija eseja, mislim da je citirao Selenića, ima baš negde ima pomenuto,
mislim da je citirao Selanića, možda i nije ni važno, ali on ima taj jedan mnogo lep izraz tu koji bih voleo da ljudi probaju da usvoje i istraže i razmisle o njemu, a to je jezik bez slanine. Jer kod nas ljudi vrlo često kad pokušavaju da pišu nešto, okite to nekim nizom atributa koji su potpuno suvišni. I misle da je tekst bolji što više ima atributa. Možda u ruskim klasicima, ja sam bio alergičan na ruske klasike, ali u suštini, ako pišeš nešto što je, da kažem, komercijalna stvar, ako pišeš nekakav sadržaj za sajt firme ili šta god, najvažnije je informativnost toga, najvažnije je da čovjek dobije odgovor na pitanje po koje je došao. Ako je taj tekst van serijski fantastičan, on će ga pročitati čak i ako nije tu odgovor na njegovo pitanje, ali bilo bi dobro da bude odgovor tu. To što kažu kao, znaš, duge sadržaje niko ne čita, ja sam u par navrata, to kad su mi sugerisale iskusnije i starije kolege, kao, znaš, ali duge sadržaje niko ne čita. Nije, vaše duge sadržaje niko ne čita. Znaš, gotovo sve duge sadržaje koje sam pisao ili u kojima sam učestvovao u stvaranju su ljudi gutali. Zato što su priče nevjerovatne. Zato što, znaš, kao, ne znam, postoji taj kultni intervju koji je opet nedaleko odavde. Moj dragi prijatelj i kolega Miloš Jovanović radio sa Markom Pantelićem, a ja sam bio tu kao fotograf i kao sidekick, koji je kao povremeno postavljao neka pitanja i tako dalje. To je razgovor od 4,5 sata. Sa svim izbačenim detaljima, jer je bilo mnogo stvari koje nisu za javnost, to je intervju na 18 strana. Taj intervju je bio ekstremno čitan, preveden je na 4 jezika, taj intervju je nešto po čemu možeš da snimiš film. Mislim, to veče je jedno od najfantastičnijih večeri u mom životu, ne zato što sam ja nekakav ogroman fan Marka Pantelića, mada jesam navijač Zvezde i volim negde njega, ali to je veče nakon ono razgovora od 4,5 sata, mi se grlimo kao rod najrođeniji, plačemo otprilike jedan drugome, on plače od sreće što je dobio svoj dres iz kluba u kom je nastupao, a koji nema zato što je, mislim, neorganizovani Srbin, kako to obično biva, i dobija od novinara dres i on gleda ono i onako plače od sreće. Čoveč. Znaš, kao, tu su neke stvari koje nisu završile u tekstu, koje ja i dan danas prepričavam kao možda jednu od najinteresantnijih ispovesti koje sam dobio, jer jedan moment, mislim da toga gotovo uopšte nema u tekstu, ali jedan moment je kad sam ja beskrajno zgotivio Pantelu. Osim činjenice da je došao u Zvezdu, kad je to bilo Zvezdi najpotrebnije, ostao tu i tako dalje. Pre 5-6 godina, pet ja mislim, sam imao prilike da opet kao najbolja priča dobijem nagradu od Eurosporta i prisustvujem polufinalu Roland Garrosa. I odveo sam jednog od najboljih prijatelja. To je bio onako prilično bitan trenutak u njegovom životu, jer je tad kretala jedna nova faza njegova i poslovna i tako dalje. I otišli smo zajedno na Roland Garros i to je iskustvo, iako je Novak dobio polufinale, izgubio finale, a mi smo to finale gledali u hotelu, ne znam, ono, kilometar od toga, nismo uspjeli da nađemo karte. Bilo je fantastično iz mnogo nekih razloga i bilo je mnogo značajno za naše prijateljstvo, ali jedna od stvari koje pamtim je na letu nazad mi sedimo jedan pored drugog, ne znam, nekom 17. redu, a sa druge strane možda jedan, dva reda ispred nas su Marko Pantelić i njegova supruga. I u životu sam video mnogo profesionalnih sportista i upoznao ih i privatno i mnogo više fudbalera recimo nego što bih voleo, ali oni su baš onako, nemam neki preterano lep utisak iz svega toga. Košarkaši su drugačiji, teniseri su drugačiji, odbojkaši su drugačiji, ali fudbaleri su valjda zbog te beskonačno velike količine novca koje imaju i bahatosti koja dolazi uz to,
nikad mi nisu ostavljali neki pretjerano dobar utisak. Ali njih dvoje, za koje znam da su zajedno 100 godina, njih dvoje sede, zaljubljeni kao dva tinejdžera, i nešto ćućure, nešto pričaju, i sad kao, jel ovo žena? Ma jest, ma žena mu je. Kao, i gledaš, i slećemo u Beograd, on nosi njene torbe, dolazi kofer, znaš kao, od njega baš ne očekuješ da bude tipični džentlmen, ali on sve to jeste, i sad u tom intervju ja mu kažem, ako brate, ti si mene kupio tog trenutka, i on kreće da mi priča celu tu priču koja iz objektivnih razloga nije završila u tekstu, ali celu tu priču o njihovom zaljubivanju i svemu tome, ti shvatiš da je on jedan potpuno predivan čovek koji ono, ima taj svoj, zbog koga je i nastao onaj, da kažem, humoristički nalog i sve, taj svoj neki način izražavanja koji je onako malo ulični i sve, ali ispod toga, jer on je dete koje sa tipa 17 godina otišlo u Paris Saint-Germain, on nije mogao da nauči ništa drugo, ispod toga on je jedan beskrajno, beskrajno dobar momak i mnogo si srećen kad sa takvim nekim podeliš te neke najlepše, najintimnije, najteže trenutke, ali sa njim prođeš kroz sve to i na kraju završite u nekoj lepoj priči. Znaš, to, ono, mnogo puta sam rekao ljudima, jel vas zanima karijera Marka Pantelića? Ne zanima vas. Odlično, pročitajte tekst i dalje. Zato što treba da ga pročitate. Znači, to je prosto... Gde može da se nađe tekst? Ja hoću. Na Vice. Marko Pantelić, Vice, vidjet ćete. Marko Pantelić, Vice. Ostaviću ja i link ispod za svaki slučaj. Mislim, ima takvih intervjua. Nemam prilike da ih radim često, jer prosto taj konkretno je radio, kažem, kolega Miloš, ja sam samo pomagao, ali ima takvih intervjua i u raznim nekim situacijama meni su ti neki prevashodno sportski idoli bili jako važni u odrastanju. Zašto su mi bili važni? Pa zato što nisi baš mogao da imaš neke druge idole ovde pozitivne u tom periodu. A i ja sam se prilično pasionirano bavio sportom. Ali potpuno mi je bilo fantastično što sam ja uvek birao nekako underdoga u celoj priči. Moj omiljeni teniser je Janko Tipsarević. Ja beskreno pratim tenis 30 godina. Ok, volim Novaka, jako... ono, bez daljnjeg, smatram da je greatest of all time i ovo što radi je neverovatno, ali on je golden boy, znaš, on je neko ko, mislim, nije golden boy kao Federer, ali on je neko ko je od prvog dana bio predodređen za to i sve vreme radio na tome i nikad nije skrenuo sa puta. Ja ne mogu se identifikujem s nekim ko je tak. Ja mogu se identifikujem sa nekim ko, ono, kao Janko. Ja nisam mogao se identifikujem sa Jordanom, zato sam se identifikovao sa Barkleyem, zato što kad imaš ono prgavog, ćelovog, debelog lika, koji ne bi trebalo da može da potrči, ali zato može da parira najboljem košarkašu svih vremena, to je lik koji je meni inspirativan. To je lik koji je, znaš kao, imaš odbojka koju sam i trenirao. Trenirao sam je zbog braći Grbić, igrao sam na Nikolovoj poziciji, ali sam trenirao zbog Vladimira. Zašto? Zato što je Nikola bio najsavršeniji igrač svih vremena, Vladimir je bio lud. I to što je ovaj najbolji tehničar, to je sve super. Ali mora neko lud da uđe, da pokrene stvar, da preokrene situaciju, da svojom energijom pomeri sve 3-4 stepenice dalje. I to ne može da se radi neograničeno. Ne može da ti, znaš, kao na energiju da osvojiš olimpijsko zlato. Moraš na kvalitet da ga osvojiš. Ali u nekim situacijama, kad može da ide na jednu ili drugu stranu, to je ono što pravi razliku. Mislim, Vanjin potez na finalu olimpijskih igara protiv Rusa, gde on hvata loptu koja izleće u publiku, vraća se i blokira jedan na jedan. To je potez nakon koga osoba sa druge strane kaže, ba, možda bi ja trebalo završim karijeru, možda ne trebalo više se bavim. E, treba ti jedan takav ludak. I to su neke stvari koje su ono kao mene pokretale. I onda kroz život dođeš u priliku da neke od tih ljudi upoznaš. Ta upoznavanja nisu uvek prijatna. Mislim, vrlo često nisu prijatna. Vrlo često shvatiš da je tvoj idol kreten. Ali ja nisam imao takav slučaj. Neki moji idoli su bili mnogo divniji ljudi nego što sam i mogao da zamislim. A
ostali su u najgorem slučaju bili tačno onakvi kakav sam mislio da će biti. Sad, ne bih volao da se shvati pogrešno da mislim da sam fantastičan, da fantastično prosuđujem karakter, nije uopšte stvar u tome. Samo mislim da se ja nikad nisam zavaravao da su oni sad nekakvi predivni ljudi. E sad, da kako smo uopšte došli do ovde i zašto ja ovome pričam, nemam pojma, ali ovo je kao kad dođeš kod psihoterapeuta, pa kao, znaš, ovde ima nešto da zagrebemo i 45 minuta kasnije stigneš na neku drugu mesu. Okej, okay. Znaš šta, inače smo probili kraj, da naš, odnosno naš termin, sat vremena, inače 20 minuta smo u plusu, ali nisam mogao da te prekinem, prosto su... Slobodno. Ne, ovo su stvarno, mislim, način na koji si pričao, stvari koje si podelio ovde su meni fantastične, ja uživam dok te slušam, neću reći da si genije, ali kaži mi, ne želim samo da isječem ovako, hoću da kažem još neke stvari. A to je... Pojačalo sajt, pojačalo druženja, to se mogu da prate na pojačalo.rs ili .com? I rs i com, imamo u suštini rs, primarni com se redirektuje. Ok, super. Druženja neće biti neko vreme, ne znam koliko dugo, ali neće ih biti, karavana isto neće biti neko vreme, planiramo da ih vratimo, ali malo druženje da obavezno. Toga. Ovaj, podcasti nastavljaju u istom ritmu kao i do sada, nećemo praviti ni one neke... letnje pauze i te stvari, generalno mi držimo... Kada izlazi podcast? Kojim danima? Svake srede u podne. Svake srede u podne. Pojačalo. Kaži mi, vidio sam nešto skoro za neke burgere. Da. Adresa, omiljeni burger, sve mi kaže to da znam. Burgos, Premium Burger Bar u Nušićevoj 23. Svakim danom osim nedelje od 11 do 9 uveče, nadamo se da ćemo uskoro moći i da produžimo radno vreme kad, da kažem, nađemo dovoljno radne snage. Jedna lepa priča sa dvojicom sjajnih momaka koji su moji prijatelji i kolege koji su imali ideju i želju da to pokrenu. Ja sam odlučio da u to investiram i da sa njima krenem u tu priču. Nekoliko malih biznisa sam napravio prethodnih godina i planiram da ih pravim još. Zašto? Zato što smatram da je to jedini način da suštinski shvatim svaki od tih tipova biznisa. Jer mnogo je lako kad ti dođeš kao konsultant i pričaš nekome šta treba da radi. To većina ljudi tako rade. Ja se trudim da to nikad ne radim tako. Ja prvo dođem da mi ljudi ispričaju šta oni rade. Kako oni rade, gde su njihovi problemi, dobro saslušam i jedno prvih pet viđanja ja skoro ništa ne kažem. Jer ja ne znam taj biznis, volao bih da ga upoznam. I onda počnem da pričam neke stvari i onda obično kad imam tako nekog klijenta to dosta dugo potraje. I shvatio sam da kroz otvaranje moje pijace, koja je sada 6-7 zaposlenih, lepo funkcioniše i tako dalje, kroz to sam naučio jako puno toga o offline biznisima. Kroz ovo takođe učim razne neke stvari i tu recimo dosta učim šta su te neke stvari koje možda ljudi koji ulaze u to nemaju u prstima, možda bi trebalo da imaju. Baš u oba slučaja su u pitanju ljudi kojima je to prvi takav biznis, ne možda prvi biznis u životu, ali prvi takav biznis gde zapošljavaš i nekakve radnike, pa treba da vodiš računa i u odnosima u firmi i tako dalje. I imaš sa druge strane klijente gde jako moraš da vodiš računa o komunikaciji, a ljudi ovde nisu baš najvičniji u komunikaciji. Da. I, znaš, mislim da mnogo toga potiče iz okruženja koje nas uči da ne smemo nikada napravimo grešku, da ne smemo nikad da kažemo šta mislimo i kako se osjećamo. Rekao si malo pre kao da ti je to što sam napisao za Munchmallow bilo onako jako lično i to sve. Jeste, ja se ne plašim da budem ličan. Šta je najgore što može da se desi? Da mi neko dođe i kaže, haha, tebi je majka pisala pismeni srpsku. Ok. Dobro. Pre 25 godina i koga briga, i ja sam umeđu vremenu naučio da pišem i znaš kao, whatever. Mogu da kažem i da sam jednom prilikom sa društvom pred
malu maturu stražario dok su oni obijali da uzmu pivo, ali kao, znaš, mislim, prošlo je 25 godina, ja sam sutradan otišao i platio to pivo jer mi je bilo glupo i kao, znaš, who cares? Ali kod nas je to vrlo česta stvar da kad nemaš argument ideš sa ad hominem napadima, što je vrlo, vrlo loše, a zapravo kad bismo svi bili malo otvoreniji i iskreniji, kad bi se malo manje plašili od greške i od toga šta će druga strana da kaže, kapiram da bi svima bilo dosta jednostavnije i lakše. Znaš, mi imamo sad u firmi imamo koleginicu koja je od prošle godine sa nama i stvarno je sjajan dodatak ovaj timu. Ona devojka, ovaj, od kako je došla na svakih nedelju dana, samo ustane u sred dana i kaže, ovde je toliko predivno, vi ste tako divni, ja. I sedme. Kao, meni to ne govori da smo mi divni, nego da on ima traumu sa prethodnog posla, ali mi negde sugeriše i da to što radimo nije loše. Znaš, kao, kako budeš dobar u nečemu što radiš? Pa tako što ti je stalo. Tako što ti je stvarno stalo do toga. Do tih ljudi, do toga što se tu radi, do toga što se dešava. To je najjednostavniji način. Kako počneš dobro da pišeš? Tako što ti je stalo da ispričaš neku priču. I onda je napišeš 50 puta i 50 put će da bude dobro. Možda će da bude i peti, možda će da bude i deseti. Ali, znaš, kao, ako ti je dovoljno stalo, nećeš odustati. Znaš, moja Keva, tu ima jedan genijalan moment. Moja Keva je isto introvert kao i ja i to ide dotle da kad je upisivala fakultet, ona je vodila mlađeg brata sa sobom, jer je bilo frka. Znači, ona je toliko bila povučena i toliko je bila frka od svega. I kaže, sad se sve promenilo. Pa nije sad. Pa kad se promenilo? Kad sam dobila tebe. Onda više ništa nije bilo bitno, onda više ništa nije bilo teško, onda se ničega više nisi plašila, to ono, toliko da, zbog, jer ovo je važnije. E, tako isto, nađeš nešto što je važnije i onda ti ništa nije teško. Znaš, kao kad vidiš devojku sa kojom želiš da provedeš ostatak života, a neće ti biti frka da joj priđeš. Mislim, čak i ako se zbuniš, naći ćeš način da kažeš nešto glupo, da se makar nasmete i kao, odatle će krenuti dalje. I onda ćeš možda da shvatiš da to možda nije ta osoba. Okej. Okay. Ali kao, ako imaš u sebi nešto, brate, naći ćeš način. Strava. Teo sam da te pitam poruka za kraj, ali ovo će definitivno biti. E, sada, znam iz našeg privatnog razgovora da ti nisi neki fan ovih stvari, ali ja ti dajem jedan izazov. Dobro. Od 77 dana. Znači, neću. Dobro. Par puta probaj. Dobro. U toku naredne nedelje. Ovo je moja druga knjiga. Da je otvoriš bilo gde. Okej. Okay. Znači, bilo koja od ovih strana, recimo sa svrhom sve dolazi na svoje mesto, apsolutno sve. Okay. I pročitaš taj tekst, kratke su uglavnom, svaka lekcija je kratka. Dobro. I vidi da li će ti nešto u toku dana biti, aha, ono što sam pročitao ima veze, ili recimo ima nekih delova reakcije, kako reagujemo, kako... I prosto nek ti bude kao neka vrsta nekog podsjetnika, ajde da tako ne zovemo. U nekoliko navrata, neću da te smaram, da ti kažem čitaj namen ili tako nešto, znači ne volim da forsiram, nemam ja tu unutrašnju potrebu, ali bi mi bilo drago da isprobaš nekoliko puta da vidiš da li će ti imati nekog smisla. Okej, važi. Hvala ti što si bio, bilo je zaista fascinantno pričati s tobom, ja sam, kad sam ti rekao da ćemo da pričamo o podcastu, tako da ću sada da iskoristim ovaj javni deo i da ti kažem da ćemo sledeći put da pričamo o podcastu. Sad nema da kažeš, nećemo da li šans. Hvala ti puno na vremenu, hvala ti puno na savetima, na celoj priči, nadam se da ti je bilo prijatno. Bilo mi je super. Izvini što sam ti hijackovao podcast i pričao stvari koje nisu bile tema, ali... Ne, super je razgovor. Mislim, uvek ja volim ovakve spontane priče, zato što su na kraju najvredniji i na kraju zaista pričaju sa srcem nekog ko gleda, a to je ono što ja želim u stvari kroz ovu priču. I savršeno se uklopilo i hvala ti puno. Što je i sa pojačalom isto situacija kao ljudi kako vas ne mrzi da sedite da pričate, ne znam, sat i po. Pa ne mrzi nas. Pa nemaš utisak da je prošlo sat i po, čoveč. Imamo toliko toga da kažemo, brate, ne gledam sat, ne zanima me koliko je prošlo. Imali smo samo situaciju kad je bio Vanja Vulić, prošlo 2 sata i da devojka kasni na avion, pa bi bilo malo zgodno da se nas dvojica ubrzamo, pa smo rekli nastavit ćemo u nekoj narednoj, evo bio je 50. epizoda, kapiram da će biti 100. pošto je Crnogorac mora da ima tu vrstu privilegije.
Ali to kao, sedimo, pričamo. Nije opterećujući sadržaj. Najvažnija stvar, eto, ako ćemo da načnemo temu podcasta za sledeću priču, može. Najvažnija stvar zašto su podcasti fantastični je što je to neinvazivan format. Možeš da ga slušaš dok radiš druge stvari. Možeš da voziš i da ga slušaš, možeš da usisavaš i da ga slušaš, se voziš autobusom. Nemaš baš da čitaš knjigu i da ga slušaš, pošto bi to tražilo ono da imaš dva procesora, jel? Ali u suštini je vrlo po tom pitanju dobar. E sad, kod nas ne postoji kultura toga, ali vidim negde da se to lagano menja. Vidim da izdavači kreću na audio knjige. Vidim da, znaš, u perspektivi to što se desilo pre 20 godina negde napolju će, nadamo se, u narednih 20 doći ovde. I onda će to sve biti dosta bolje. A meni je to, da kažem, prirodni način izražavanja. To je prosto to. Hvala ti na pozivu, hvala što radiš sjajne stvari, što dovodiš neke inspirativne, interesantne ljude. Nisam gledao sve epizode, ali sam pogledao sigurno jedno 7-8. Ovaj, i jako lepo to radiš i verujem da ćeš nastaviti. Znam koliko je naporno, znam koliko je teško, ali mislim da i za tebe je to lepa stvar za brendiranje. Meni je, iako sam prilično vidljiv u celoj priči, meni je dosta značila. I brate, mislim, ništa ne može se meri sa tim kad si ti u Kini, ideš iz Wuhana u Guangzhou i na ono, železničkoj stanici koja je kao četiri naša aerodroma, ti priđe nepoznati lik i kaže, e, podcast je super. Jel me zezaš? Ne, ovaj, strava. Kao, oko mene su svi sportski novinari, sve prepoznaješ, mene niko ne zna. Mene niko od njih ne zna, ne zna čime se ja bavim i prilazi nepoznati lik sa nekom majicom Srbije i kaže, e, super je podcast. Vidi ovo, pogledaj. Strava, to su neki momenti koji su stvarno, ono, ne radiš to zbog toga, ali je lepo kad se desi. Tako je, tako je. Hvala ti puno, čovjek. Vidimo se ponovno. Ajde.